izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Drage moje, nama je jako, jako zabavno ovdje u studiju, nadam se da je i vama. Evo, prelazimo i na sport u ovom mom show programu, a to je, Milice, imat ćete podršku, saberi se, da li si za jagodicu ili bananu? Jagodica. Znači, a za tebi banana, da, bananica. Evo, tvoje jagodice, to je tvoja podrška, Milice. Jao, kako jagodice. Ćao. Mnogo si slatka. Hvala ti, ti si. Dođe mi da te ugrizim. Evo, lepo smo se iskrali. Mislila, ja bih te zamolila, donesi rekvizit. E, tako. Ovdje ćemo staviti. Evo ovako. Ja se nadam da me neće pogoditi loptom. Idi jacu i bananu, ja ću se ubiti. Milice. Izvinjam se, da. Draga Milice, da te pitam ovako konkretno. Pitaj me. Kada bi tvoj ljubavni život bio pesma, koja bi to pesma bila? Šta će mi život bez tebe, dragi? Drugu ljubav ne želim da imam. Sanjam te, sanjam skoro svake noći. Samo si ti u srcu mom. Sanjam te, sanjam skoro svake noći. Samo si ti u srcu mom. Teško je kad se voli, kad ostaneš sam. Ne degradiraj me više, radila sam sinoć. Izvoli, lutko. Hvala. Odakle građam? Čekaj, sada je odatle, iz te pozicije. A šta ti radiš? Samo ćemo malo iskonsultovati našu režiju. Režijo, da li učesnici stoje ili sede? Pomozite, molim vas. Rekli su sa pozicije. Sede, jel tako? Znači, pre nego moram da zazviždim. Mi u Kruševcu kažemo žvizdim. Žvizdi. Žvizdi, žvizdi, slobodno. Žvizdi. Majke mi, žvizdi. Žvizdim. Ajde. Ajde, tri, četiri. Jako da me ometa. Ti udarim bananu. Pa ti si maler, bre. Pa bre, to on je podrška. Što mi je podrška, mlatar? A vidi bananu. Ne, idemo još, ajde, slogađaš. Šta, opet? Šta? Ne, ne, sad ja, pusti ti, pa ti bi cijel dan da... Isto pitanje, Aco, i za tebe. Kada bi opisivao svoj život kroz neku ljubavnu pesmu, koju bi ti pesmu otpevao? Sad i odmah, šta ti prvo padne na pamet? Kad umoram budem pao, ja sudbinu neću pleti. Sad šašom sam dugom, sa pesmom sam tugom, sa pesmom ću i umreti. Sa pesmom sam tugom, sa pesmom sam drugovao, sa pesmom ću i umreti. Nakucao se čaša, napevao pesama, napio se nektar vina sa rajskih usana. Bravo, ajmo. Hehe, banana ti nije od pomoći. Mislio sam tabla košta bude, ali neće. Bolje drugi put. Evo ovako, pitanja za oboje. Ko je najsmešniji kompliment koji ste dobili od nekoga? Ajde. Najsmešniji kompliment koji ste dobili od... Jao, pa lepša si na TV-u. To oni su mislili da je to kompliment, ali nije. Okej.
Ajde. Gađa me, može. Si žviznula. Daj evo da žviznem, ajde. Pa i sad. Pa deo tu kamermana. Ništa ne radiš banana kako treba. Banana trči po loptu. Acika. Za mene pitanje. Najsmešniji koji si, kompliment koji si ikada dobio. Pa moraš da mi... Da ličimo Andrija Milošević i ja. Pa ličite. Ne, pa ne vidi stvar. Meni ličite, da. Malo. Da. Da, liče, liče. Ali to su lepi ljudi što se... Jeste. Ne znam se. Jeste. Meni ličite, zaista. Dobro, dok nije banana i ti. Pitaš ti tatu šta je radio, mamu, nešto tu. Da, moj pokojni otac je, tad smo se zezali, kaže, stvarno što kad gledam onog momka, bre, pa vas dvojica ozbiljno liči. Ličite, da. Evo ovako, Milice. Čekaj, nisam. Da nisi gađao, izvini. Šut, žviz. A moram da je pratim, žao mi da ne bude posle. Slušaj, ti koordiniraš sad. A co, tebi bolje ide futbal ili košarka? Kaži kako želiš da te pomoći. Pa ja igram dobro, sigurno, mislim, dobro. Staneš iza mene. Ali košarku i futbal igram jako solidno. Futbal? Da, i futbal i košarku. A vaterpolo? E, to ne. Ne? Tu sam katastrofa. Bazen, ništa? Bazen, da, ali vaterpolo, nešto mi, to mi je onako... To je i težak sport. To je ozbiljno naporno, znaš. Vidi ovo što se igra s jako. Šta radiš ti? A, meni... Kaže antistresovo. Evo ovako. Koja ti je najneobičnija situacija u kojoj si se ti zaljubila, Lutko? Najneobičnija situacija u kojoj si se zaljubila? Samo da se setim. Sad je prebrojem. Da nije možda jagodica, to je nešto najneobičnije trenutno što ti se dešava. Pa da ovo je ljubav na prvi pogled, da. Dobro si mi sugerisala ti, Lutko moja. E, služuj, sad moraš da... A si ti pomoć? Ajde, dođi, privati me. Ovako. I sad moraš da me... Ajde, čekaj da žviždem. Kako si rekao? Da me nacentriraš. Ču se nacentriraš. Nacentriraš. Polako. Čekaj, nisi odgovorila? Jesam. Pa rekla sam za jagodicu. Zaljubila sam se u jagodicu. Šta ja treba da kanem u bananicu? Ajde. Užas, ajde. Ajde, lepo, skoncentriši se. Skoncentriši se, dragiša. Uhvati je za struk. E, tako da me... Da je centriraš, tako. Sve je uz globu, Milice. Milice, sve je. Mislim je od pomoći. Al bliži smo. Aco, za tebe isto pitanje. Koja je naj... Najneobičnija situacija. Tako je, najneobičnija situacija. Neobičnije situacije od... Ono kad si momkovao, prisjeti se malo, vrati filmu nazad. Pa eto, to kad sam momkovao, nema kud... Banana. Situacija... neobičnija nego što je... Biljana je mene smuvala. Nemoj da pričaš. Pa ozbilj, ja sam to tebi pričao. A zar čekaj, pa ona je bila klinka. Pa upravo zato, da je tad imala 18. Pa bilo zato i hrabra, razumeš, zato što je klinka. Ja za šankom sedao i prišla mi je ono sama. Jeste, pričao mi je to, zaboravila sam. Jeli, da ja tebe nešto pitam. Da, da. Što ti sad sediš ovde sam? A znaš ti da... Da, ima jedan drug tvoj... koji sam upoznala, pominjem i tebe negde u Crnoj Gori, koji je bio s tobom u srednjoj školi, tako nakreće priču. Mogli bi da se mi malo vidimo i tako, da se mi je malo... Carica, ja nju obožavam. Ja nju obožavam. Ali vidi. I posle 7 dana sam je zaprosio i evo danas 30 godina. Alalver, ovo je da se plavio. Znak, tjece. Sve je u zglobu, kreni. Kreni. Nešto vam ova košarka ne ide. Evo Zacu, kada si posljednji put supruzi priredio romantičan izlazak i šta si za tu priliku organizovao? Dobro, ja znam već sve to, ali naša publika ne zna kako izgledaju vaši romantični trenuci. I ovdje ima i pitanje da li otputujete sad kada su vam deca porasla. Ja sve to znam, ali ti moraš da kažeš nešto i našoj publici koja nije upućena. Često putujem, moram ti priznam. Ti to reci, da. Sada sam ja neki romantičar posebno... A umeš, znam da umeš. Znam jednu od situacija koja je onako bila kad sam se... Jednu noć sam došao jako kasno kući, kako inače znam. I ona je ljuta bila, što sam prvo došao kasno kući, što smo zaglavili te večeri. A onda je posebno bila ljuta što je... A ja sam se pravio blesan.
pošto je taj dan bila godišnica braka. A ti se pravio da si zaboravio? Ja se pravio da zaboravio. I tad smo, to je bilo, tad smo kuću kupili i tad se još ono sređivalo sve i trebali smo preselimo sve. I ja se napravim ono blesa. A ona sikće, mislim, ne kaže mi ništa, ali vidim iz nje, on kao, samo čekam ekspres lonac, znaš. Ja se tu kažem, ajde, obuci se, treba da odemo da uzmemo sad, da tad je, da li je, ne znam, na Bežanjskoj kosi ovaj veliki centar, ovaj tržni tamo gde su šerpe, lonci i šta je već. Da. I ja kažem, ajde, obuci se, idemo tamo da kupimo to što treba za kuću. I sad ona ovako dapa zdrapa krenula u nekoj trenerci. Ja kažem, kako to, kako ti što tako gledaju ljudi, stvarno u trenerci. Mislim, ko da si, puti se, pristoji se, mislim, stvarno. I ona, obuče se, sve krenuli. Ja kažem, samo do kuće da svratimo, da vidimo nešto. I naravno, ja parkiramo se pred kuće, ja sam među vremenu organizovao konobare u dvorištu, postavio sto za dvoje na livadi, jel? I onda konobar nas je čekao u dvorištu i ja otvara se kapija, njoj ništa nije jasno. Da, pa da. Konobar i kreće pesma Magdalena. Jao, što lepo. Po kojoj je najstarija ćerka dobila ime. Da. I onda otvara se kapija, kreće Magdalena. Mi sedamo za sto, konobar čeka, ide ta pesma. I njena omiljena hrana. I ona počinje plače, šta će? Pa kako ne? Pa svaka žena bi se raznežila. U to ime, šta miš da nam otvara Magdalena? A onda smo posle sat vremena našeg druženja i svega, onda su počeli stotine balona preko ograde da upadaju unutra i onda sam ja opet otvorio kap i onda je ušlo jedno 50 naših najbližih prijatelja s decom, sa svima su ušli kumova. Da. Ušli u dvorište i žurka. Žurka je krenula. Tako da je, a mislila je da mi sve po spisku. Koji svako žensko, naravno, jer to žene ne mogu da prihvate da muškarac može da zaboravi. To je baš lepo. Kako sam se nadala dobro za svoje. Ume on jako da bude romantičan i pažljiv i prema svojoj supruzi izuzetno, a i prema svojim prijateljima. To znam iz ličnog iskustva. Ali bi mogao da nam otpevaš Magdalenu, pošto si izgubio ovu igricu. Ja se nežda riječi cijela. Riječi svijeta sačuvao sam za te u pjesmama mojim. Sve nježne riječi svijeta da tebe meni vrate, moja čežnjo dana. Sve nježne riječi svijeta za duge puste sate, zaće se boju. Sve nježne riječi svijeta sačuvao sam za te, moja čežnjo dana. Magdalena, Magdalena, moje nebo, moje sunce, moja duga. Magdalena, moja radost, moja tuga. Magdalena, Magdalena. Uvijek kad krene ovu pesmu, dođe mi da... Hvala vam. Kakva emocija, bravo, Aco.